I da se vratimo mi na ulice Beograda, ali pre 22 godine. Na današnji dan, na ulicama Beograda, se rušio režim Slobodana Miloševića. E, tog 5. oktobra moji gosti bili su na suprotnim stranama. Novinari, jedan u RTS-u, drugi u DOS-u. I to su bile te dve Srbije. 22 godine su prošle. Danas rade zajedno, u istom su timu, u jednom studiju za voditeljskim stolom, ali i dalje imaju suprotstavljene stavove. Kako sa ove istorijske distance gledaju na petooktobarsku revoluciju? Kako na rat u Ukrajini? Kako na zapad i istok? Moji gosti ovoga jutra, 5. oktobar 2022. Milorad Komrakov i Zoran Ostojić. Dobrodošli, zdravo Miki. Hvala te naš. Dobro jutro, zdravo. Ste dobro? Jesmo, kako ne. E, a se sećaš ti jutra 5. oktobra 2000? Pa kako ne, pričao sam malo pre Ostojiću. Šta? I ovim kolegama u studiju. Potrpilo se da sam baš kod tebe bio prvi put isto do 5. oktobra pre koliko? Pa, ima. Godinu dana. Nema, isto, više. I bila, više. Bila... Na prvoj si bio, kad sam bila. Da, da. To me ima 4-5 godina. Mnogo više, ali bio je podatak da koleginica koja me zvala rekla da dođete povodom knjige i tako dalje. Znači imala si informaciju pre nego što mi knjiga izašla iz štampe. Svaka čast, rekao, iznenadio sam se. Otkud znaš? Da te nisu zaboravili, jel? Tako je. Ali šta se dešavalo to 5. oktobra te 2000. godine ujutru? Je li to bio dan kao i svaki drugi za tebe ili si znao da se spremaju problemi? Pazi, bio je svaki drugi dan, znali smo, lagao bih kad bi rekao da nismo. Znali smo da će biti velike demonstracije u Beogradu, da će doći ljudi iz čitave Srbije, imali smo informacije svojih dopisnika, pripremali smo se profesionalno koliko smo mogli, pokrili sa reporterskim ekipama sva moguća mesta. Međutim, ono što nismo znali i što sam ja verovatno više puta rekao i napisao inače u svojoj knjizi, ti znaš da sam napisao 3 knjige o 5. oktobru. Znači, ono što nismo znali i što je za nas zaista bilo iznenađenje, danas, posle 23 godine, možda zvuči onako smešno, to je da ćemo biti zapaljeni kao televizija, da ćemo biti napadnuti, da će neki ljudi biti linčovani, da će neki ljudi dobiti batine, da će se nekim ljudima pretiti vešanjem na Terazijama i tako dalje i tako dalje. Znači, nismo mogli da verujemo da će Srbin da udari na Srbina, da pokuša da sruši televiziju. Zašto bi rušio televiziju u tom momentu? Zašto bi palio Skupštinu u tom momentu i tako dalje? Znači, nismo imali precizne informacije o tome, a reći ću ti... Ali ste znali da će biti problem. Osjećali ste, mislim, znali ste da taj deo Srbije misli da ne radite svoj posao kako treba, jer to ste znali. Ne, ne, dobro. Ne, znali ste što oni misle. Isto tako ste vi govorili da je to šačica nekih ljudi koji godinama unazad, jel tako? Dobro si informisan, nisi zaboravio. U malom broju šeta ulicama Beograda i još nekih gradova. I zašto te to pitam? To je bio termin svojevremeno za Vuka Draškovića, a nije bio samo za 5. oktobra. Ali ste ga ustalili. Ali zašto te to pitam? Interesuje me samo da li ste imali nemir? Da li ste bili zabrinuti? Pa, kad bi ti rekao da je bila borba ko će da radi tog 5. oktobra među reporterima, to bi ti bio pravi odgovor. A čekaj, a gde ste slali reportera? Ste stvarno slali lepe reportere da se vidi onoliko količina ljudi. Misliš da RTS nije imao reportere na svojim ulicama? Na ulicama. Nijedan nije uspio da se javi. Nijedan. Imali smo planirane vesti prve u 15 časova. Ja sam rekao svom kolegi, tadašnjem uredniku unutrašnje rubrike, hoću reportere, daj mi reportere sa lica mesta. Da se vidi šta se dešava na ulicama. Jer mi smo u ovom drugom delu zgrade u Aberdarevoj i nemamo pojma šta se dešava, Jovana. Tek kad smo videli dim iz Aberdareve da ide iz pravca crkve Svetog Marka, počeli su da nam se javljaju u gore. Da, iz Aberdareve se ne vidi ni kroz prozor šta se dešava na ulicama Beograda. A ti?
A ti? Prvo ovako, vidi, 5. oktobar, ja sam slušao šta pričaš. Ma nema ga nigde na naslovnim stranama. Ga nigde, to sam ja htjela da kažem na početku, ali mislim se... Znaš zašto? To što 5. oktobar u suštini nije najbitniji datum u padu komunističkog režima i zločinačkog Slobodana Miloševića, to je 24. septembra. Da, jeste. On je izgubio tada izbore. Ali ni 24. septembra nije bilo priča u novinama. Nije. Nije, dobro. Zato što ima još uvek branioca Miloševićeve politike koji kažu da je Milošević pao 5. oktobra i da je to bio puč. Ne. Tad je samo odbranjena volja građana. Koštunica pobedio sa pola miliona glasova razlike. Milošević je tražio drugi krug. Ja sam tad bio u medijskom timu Saveza za promene i mi smo naš posao završili do 24. jer nam je bio posao kampanja i izbori. Posle toga su bili pregovori, kad je Milošević odbio da prizna, i sećam se, išla je delegacija, podeljen je bio DOS. Jedni su smatrali da treba da idemo na drugi krug, zato što će Milošević, ima spisak, znali smo i spisak za likvidaciju koji smo dobili od DB, iz DB-a, Patriota od DB-a, a nije, bila je jedina dilema da li Koštunica hoće drugi krug ili ne. Ako Koštunica hoće drugi krug, onda ostali lideri DOS-a bi morali da pristanu. I znam da, sjećam se dobro, to je bilo između 24. i 5. Poslata je delegacija Svilanović-Protić. Protić zato što je bio kod Koštunice u stranci, a Svilanović, ajde da kažem, kao čovek koji je jedini 99. bio mobilisan i bio u uniformi. I dobar je bio sa Koštunicom na neki način, posebno s njegovom šeficom tadašnjom kabineta. I Protić je bio, sjećam se, da se ide u drugi krug. Ovi ostali su rekli Koštunicina odluka. I kad su se vratili, sjećam se dobro, idu ovako niz Siminu i vidim da je Protić smrknut. I ja kažem ovima, ostalima, tu je bio i Zoran i Velja, nema drugog kruga. I stvarno oni dođu i kažu, Koštunica je rekao, nema drugog kruga, nema drugog kruga. Onda se spremamo da generalni štrajk i tako dalje, podeljeni su zadaci, Velja vodi kolonu iz Čačka, Svilanović iz Užica, Živković iz Niša, ne mogu setiti iz Kragujevca. Jer se želi šta? Jer se želi da se priznaju rezultati. Dobro. Mislim, pobeda na izborima. Jasno mi, ali spremni ste na šta? Idete na ulice do priznavanja rezultata. To je ideja bila. Tako je. Tako je, pa počeli generalni štrajk. Generalni, pa to se više niko ne može da kontroliše. Dobro, zato što se otelo kontroli? Apsolutno, apsolutno. Pa zato što je bila fabrika laži na kraju krajeva i 9. mart. 91. je bio zbog RTS-a. Drugo, kada hoćeš da nateraš nekoga da, kako da kažem, prizna rezultate, moraš da mu dokažeš da si jači. Ono što je interesantno, ja tog 5. oktobra, pošto je sve to dogovoreno, ja i žena, meni sin se rodio godin dana ranije, 4. oktobra, znači tačno imao godinu dana tada, i jedan dan, i mi se spremamo, ostavljamo prvi put dete tašti, oblačimo dukserice, flaše s vodom, marame, što znamo da će biti suzavca i tuče pred skupštinom. I sjećam se, baš smo ja i Protić, i njegova supruga i moja supruga bili sve vreme zajedno ispred skupštine. Sad, šta se dalje dešavalo, to je istorija, ali hoću da kažem, poraz je bio suština, a ovo je bilo, da je Milošević priznao rezultate izbora, šta bi se desilo? U njegov kabinet, u palati Srbija, sad se zove, tad se zvala aparat federacije, ušao bi Koštunica, Momir Bulatović bi ostao predsjednik Savezne vlade, Mirko Marjanović, predsjednik Republičke vlade, ništa se ne bi promenilo, sem što bi Sloba se preselio na Studentski trg u sedište SPS-a. I drugačije bi tekla istorija. On je faktički svojim bahatošću, pokušajem da izvuče drugi krug, doveo do toga da se urušila ta vlast. Na kraju krajeva najbolji dokaz je razgovor između njega i Pavkovića, koji je bio načelnik generalštaba. Kad su demonstranti, predvođeni svakako navijačima, upali u skupštinu, on ga je zvao i pitao ga, generale, jel vidite šta se dešava na ulicama?
A ovaj mu je odgovorio, vidim predsjedniče, radi se o narušavanju javnog reda i mira većeg obima. Za to je nadležna policija. Zato što upotreba vojske, postoji zakonska procedura, mora se proglasiti ratno stanje, ne može vojska da izađe tek tako na ulice. Ali gledala sam za vikend vašu emisiju, jutarnji program kad smo bili Bane Ivković i Čeda Jovanović, i sad šta je tu zaključak? Dakle, neko će reći onog momenta kada je osvojena TV Bastilja, kako su tad nazivali RTS, osvojena je i vlast. Dakle, moć medija je do te mere velika bila i 90-ih i 2000-ih i danas, da ako pokoriš, jel, taj neki bastion, pokorio si i taj režim. Međutim, šta je simbolika? Pa, okej, simbolika. Urušuje mu se aparat sile. Da. Ljudi koji su pokrali narod, oni iz oko njega, oko njegovog kruga, koji su krali 90-ih, iznosili pare napolje. Tada nisu postojale ovakve ciljane sankcije da se zna čiji je račun, na primjer, Zapad zna Lukašenkov račun u Švajcarskoj banci. Tada to nije bilo moguće. To se promenilo posle 11. septembra. Bankarska tajna je nestala. Tad su jedino mogli slobine Čauše koji su iznosili pare napolje da spreče tako što su im uveli vize, pa posle i vize za njihove familije da ne mogu da koriste pokradeni novac. Ali suština je aparat sile. Oni koji su imali krvave ruke u zločinima do lakata ili do ramena i ovi što su pokrali pare, na kraju su rešili da se odreknu Slobodana Miloševića, jer je, kao što ovo što Putin radi, ugrožavao sve njih da će doći do, kako da kažem, urušavanja sistema, pa onda bolje da zamenimo njega i da sve ostane isto. I zato je suština, on je priznao poraz kad mu je Putin poslao Ivanova 6. kad su obavili razgovore on, Koštunica i tako dalje, uveče se pojavio, rekao čovjek, ono što je mogao da kaže 24. septembra. Upravo sam saznao da je Vojislav Koštunica pobedio u prvom krugu, ja mu na pobedi čestitam. Istorijski govor je održao. A ja idem da se igram sa unukom Markom. Prema tome, to je mogo da uradi. I Srbija bi još uvek tavorila u tom kvazi komunističnom. Ima nešto važnije što je rekao u tom govoru? Pa, najvažnije je da je priznao poraz. Dobro, ali ima nešto važnije što je rekao u tom govoru. Ne, ti ne misliš na taj govor. Ti misliš na onaj govor neki dan ranije. Misliš na govor od 2. oktobra ili od 6. oktobra? Mislim na govor od 6. oktobra. Da. Šta je rekao to važno? Pa ne, nema veze, doći ću do toga. Zašto to pitam? Da li ste se, vi koji ste radili na RTS-u tada i koji ste suštinski znali za koga radite, bez obzira na to što ste se trudili u tom celom ludilu da godinama budete, sigurna sam da ste se trudili da budete profesionalni na neki svoj način, da li ste se osjećali kao novinari moćnim? Ne. Da li ste se osjećali važnim? Da li ste se osjećali da ste vi ti koji odlučujete o sudbini? Ne, to je pogrešno mišljenje koje i vidim Ostojić sa narativ koji upotrebljava, puno je toga s čim se ja ne slažem, ovo što je rekao. Dobro, naravno, dobro. Ali poštoješ pravo na mišljenje, imam ja pravo na mišljenje. Ja tebe nisam prekidao nijedno. Ćutao sam ko zaliven, znaš da u emisijama si navikao da me sečeš, ja ti to ne dozvoljavam, prema tome molim te sad kod Jovane da ispoštujemo to pravo. Ja i kad gostujem u emisijama ne dozvoljavam da... Da bilo ko iznosi suprotno mišljenje. Ne. Ali ovog puta... Ja još nisam ništa rekao. Ali u ovog puta te ne prekidam. Pa i ne smiješ da me prekidaš. Ne prekidam. Znači, pitala si me da smo se osjećali moćni. Ne, ni u jednom trenutku. Ni u jednom trenutku, mogu da govorim u svoje ime, se ja kao glavni urednik informativnog programa nisam osjećao moćnim da sam ja taj koji može nešto da odlučuje i da nameće građanima Srbije i tako dalje i tako dalje. Nego ko je odlučivao u tvoje ime? Nije niko odlučivao u moje ime. Postalo je iznad mene generalni direktor RTS-a, postao je uređivački kolegijum. Mi smo bili državna televizija koja je donosila odluke u skladu sa, može slobodno se kaže, sa državnom politikom. I šta ćemo da radimo protiv svoje države?
E pa to, tako ste se osjećali, kao da radite za svoju državu, za svoj narod. Između ostalog i taj deo patriotskog nekog osjećanja. A jeste razumeli onda gnev jednog dela naroda? Apsolutno smo razumeli gnev jednog naroda. A zašto? Šta ste razumeli? Pa razumeli smo da postoji deo opozicije koji se ne prikazuje na način kako bi trebalo u tom trenutku u medijima, ne prikazuje se na RTS-u, da zbog toga postoji nezadovoljstvo. I ono što je Čeda izjavio pre neki dan, Čeda Jovanović u našoj emisiji, prvi put sam čuo i ja, što je za mene iznenađenje, da je glavni razlog 5. oktobra, kad sam mu ja naveo, nije ni pad Miloševića, ni priznavanje izbora, ni to, nego njihov zahtev da dođu na televiziju i da objasne zašto su za drugi krug izbora i zašto bojkotuju drugi krug izbora. To je Čeda izjavio u našoj emisiji. Sećaš se, ja sam rekao po Čedu, što niste došli. To ja čujem sad prvi put. A Čeda, čekaj. Čeda kaže, ja znam da ti znaš da ti to ne znaš i da nisi znao. Ali, kaže, mnogi su nas događaji, kaže, preduhitrili jer se desila Kolubara, štrajk u Kolubari i tako dalje, silni protesti u ulicama. Kaže, desilo se nešto što nije više moglo da se kontroliše. Inače, moj stav, ako dozvoliš, Jovan, apsolutno je suprotan Ostojiću. Ja ne mogu zbog svoje neke novinarske časti i onoga što sam doživeo tada da ne kažem da je 5. oktobar bio jedan najobičniji državni puč izveden uz pomoć ljudi koji su vrbovani od strane Zapada, od strane Amerike, od strane Velike Britanije, od strane Nemačke. Molim? Sa ciljem šta? Sa ciljem da vrbuju te ljude, da oslabe Miloševića, da nađu ljude koji će raditi malo, jer je bila promenjena struktura. Nije se više išlo samo ovim demonstracijama protiv Miloševića, nego političkim sredstvima. To ti je bio onaj sistem kao u vreme Filipa Makedonskog, daj mi jednog magarca sa zlatom, pa ću ući u grad i osvojiti ceo grad odmah. Znači, bila je dilema naše pare, a vaš posao, da vi završite posao. Zašto to kažem? Činjenica je da su mnogi ljudi vrbovani oko Slobe. Činjenica je da je Slobodan Milošević 5. oktobra izdan. Činjenica je da je Slobodanu Miloševiću potureno da potpiše falsifikat. Izjavu koju je dao 6. oktobra dao je na osnovu falsifikovane izjave Savezne izborne komisije koju su tada potpisali dvojica ljudi, čije ime ja ne želim da sada pomenem. Šta je falsifikovano? Rezultat? Odluka Savezne izborne komisije. To kaže u svojoj knjizi čuvena Milena Režina, koja je napisala tu knjigu Noć prevare dan izdaje, i to slovce kaže da je pokušala da dođe do Miloševića i da mu to kaže. Nije stigla, tek mu je 6. uručila tu knjigu kad je valjda bilo kasno. A Mira Markovića i tak čak nije dozvolila ni da dođe do Slobe, što je vrlo interesantno. Da li se uplašili ili šta ja znam, to su sad neke druge stvari. Prema tome, za ovo što ja tvrdim, da je opozicija potpomognuta od strane Zapada i tako dalje, mi smo imali dokaze od stranih novinara, od stranih ljudi. Pa, zar nije sramota da britanski ambasador, tadašnji i zvaničnici iz Foreign Office-a javno kažu, lakše je bilo vrbovati ljude u Srbiji nego u Iraku. To je izjavio. I to je napisao Tim Marshall u svojoj knjizi Igra senki Jovana, koju si ti sigurno pročitala, isto kao i ja čak više puta, koja je razgrabljena u Srbiji, u kojoj on sam raskrinkava i govori šta je bio 5. oktobar. I navodi da je potrošeno na finansiranje otpora, na finansiranje takozvanih onih akcija koje su bile samo mimikrija za ubacivanje para za nezavisne medije, za plaćanje otporaša i tako dalje. Ono je energenti za mir, energenti za naftu, bratimljene gradova. Znači, to su neke stvari, izvini, koje sam morao da kažem. Dobro, i evo, pustila sam te da kažeš. Sad mi danas, evo, 22 godine kasnije... Ne puštaš da pokažem i knjigu, ne? Kako da ne, pa sad... Evo, ovo je knjiga koju sam objavio Lov na 5. oktobar. Zašto sam je objavio? Evo, dozvoli da ti kažem. Zato što smatram da su dve decenije, sada već 23 godine, sasvim dovoljna istorijska distanca da mi novinari, i hvala ti što potežeš ovu temu, da mi novinari konačno otvorimo
tajne 5. oktobra, koje postoje, koje narod nije znao pre 5. oktobra i koje sam ja upisao u ovoj knjizi, da se narodu kaže, to sam rekao i Čedi, da se narodu kaže sve ono što je trebalo da zna 5. oktobra kad je reč o opoziciji. Jer mnoge stvari nije znao. On je znao samo ono... Dobro, jesi ti ljut na 5. oktobar kao događaj ili si ljut na promenu vlasti u tom trenutku? Ja sam pre svega ljut na 5. oktobar kao događaj i ona je sam mogo da izgubi život. Dobro, pa zato i pitam. Mogo sam da izgubi život. Ja sam tamo dobio pare, bio talac jedno vreme, mene su u 5. oktobar su ljudi ušli, čovek je samo pokazao u jednom trenutku s jednog na drugi kraj hodnika, ti nam trebaš. Zvali su iz prostorija međunarodne režije, neko je zvao tada DOS, razgovarao sa pokojnim Đinđićem, rekao imamo Komrakova, šta da radimo? Kaže, dovedite ga u Skupštinu. Isproveli su me u Skupštinu te noći, sećam se samo hiljada i hiljada cipela koje sam prošao na putu od RTS-a. Je li tačno da te spasio Čeda Jovanović? Tačno, ja sam mu čestitao. Ako si primetilo u emisiji, prvo što sam uradio, to Ostojiću nisam hteo da prijavim. On je ustao emisiju i kaže, hoćeš opet da pevaš? To me pitao Ostojić. Kaže, hoćeš opet da pevaš u emisiji? I onda je rekao, prijavio ovome Bane. Tu kaže, Bane, za ovo nisam znao, nije mi prijavio. Znači, izašao sam, pružio sam Čedi ruku i rekao mu, gospodine Jovanoviću, hvala vam za ono što ste učinili za mene 5. oktobra, kada niste dozvolili da sam ležao na podu u Skupštini grada, da me pljuju i da prave selfije sa mnom. Rekli ste tada ključnu reč. Mi Srbi nismo ubice, pustite čoveka. I odveli su me u drugu prostoriju i sklonili gde sam bio određeno vreme. Sad to da ne otkrijem dalje šta piše u mojoj knjizi. Prema tome, diametralno suprotno mišljenje od Ostojića, za sve ovo što kažem postoje dokazi. Znači, za sve ovo što ja tvrdim o 5. oktobru postoje dokazi i ništa ne govorim na pamet. I to nije napisao Milorad Komrakov, nego su napisali strani novinari, rekle strane diplomate i tako dalje. Dobro, a ti citirao. Šta je, u stvari, zašto sam ja žela da vi dođete danas? E, to me muči. Vidiš da ja ne osporavam njegovo mišljenje. Ono je, kako ti kažem, glupo, prežvakano i netačno. Zašto bi se... A vidiš, on osporava moje. On ima potrebu da kaže ja se ne slažem s Ostojićem. Ja nemam potrebu da kažem ja se ne slažem. Pa ne možeš da kažeš dok nisi čuo što ću da kažem. Dakle, ja sam došao, Jovana, da kažem neke činjenice koje možda ne znaju ljudi u ove 22 godine. A inače, ova ruska propaganda što ponavlja... Pa kakva ruska propaganda danas, bre? Pa čekaj, hoćeš da ti kažem. Bitna činjenica. Nemoj da me prekidaš. Ne, sad moram da te prekinem. Sad Ostojić ću ja tebe da pitam. Jel ti znaš koje su tajne... Jesi ti svesno šta te čeka za vikend? Ja sam pristojan zbog Jovane. Daj Bože, biće odlična emisija. Ostojiću, jel ti znaš... Pusti me. Čekaj, neću te pustiti. Dozvoli, ti meni reci šta su tajne 5. oktobra koje narod ne zna. Ja bi dopunio svoje prethodno izlaganje. Jovana, mi dozvoljavaš da kažem. Čekaj. Evo, ja sam dala Ostojiću reći. Milorade, imaš sat na ruci, imaš neki unutrašnji sat da vidiš koliko si pričao. Do sat si ti bio... Ajde. Slušam, ajde, slušam. Nekoliko činjenica koje su bitne, a koje možda ljudi ne znaju. Znači, vratimo se na 24. septembar, ključni datum, kad je Milošević izgubio vlast. Nije izgubio vlast. Jel me ti to prekidaš? Prekidam te sa tačnim podatkom. 48% je imao Koštunica, Sloba 35%. Pusti ovaj... To je rekla Milena Režina i postoji zapisnik... Bolje u subotu i u nedelju da ne dođeš na posao. A dobro. Šali se. Ko je presudio? Ko je presudio da je Koštunica pobedio u prvom krugu? Sjeti se 24. uveče. Dobro. Zove se taj čovek. Živ je i danas, čak i aktivan, Vojislav Šešelj. Mi smo objavili rezultate, jer smo imali posmatrače svuda, sem na Kosovu. A Šešelj je čak imao nešto na Kosovu. Znali smo mi da kradu oni na Kosovu. Imali smo slike razrušenih kuća gde su navodno u Suvoj Reci bila biračka mesta. Skupljali su te glasove, svi su bili za Slobu normalno, i nosili u, to se zvala regionalna izborna komisija u Prokuplje. Ti glasovi koje su oni faktički pokrali za Slobu... To si već rekao u subotu, to je već viđeno. Već si to rekao. U subotu si rekao. A jesu svi koji su gledali, koji sad ovo gledali to u subotu? Ne, ovo je dobro da čuje, jer je ovo jedna od najgledanijih... Dakle, sa tim glasovima
je bilo preko 50%. Dobro. Pola miliona i Šešelj je izašao oko 10 i rekao Koštunica pobedio u prvom krugu. Došlo je do loma unutar režima, pošto je on bio vezan za moskovske službe. Ali pazi, Moskva je isto kao i Vašington. Jedno je spoljni poslovi, drugo je Kremlj, treće je vojska. Četvrto su ove KGB, FSB i tako dalje. Njegovo okruženje je pokušavalo da ga spreči, da prizna poraz. Zato što su znali da sledi i suđenja za ratne zločine i tako dalje. Prosto, što je Čeda rekao, Srbi ne čine zločine. Da neće biti ne svi, nego, ali neki su učinili zločine. Zorane, za to nemoj, da nemoj da me prekidaš. I zato je Putin poslao Ivanova, jer je video da je đavo odneo šalu, da će doći apsolutno oni koji su, ajde da kažem, patriote, srpske patriote za državu Srbiju, koji nisu vezani za Moskvu. Zato je poslao Ivanova. Otvorena je kongresna biblioteka, arhiva američkih predsednika. Svako može da nađe razgovor između Clintona i Putina o tome kako ovog ludaka naterati da prizna poraz. Prvo, jer da je priznao... Koristiš mnogo teške reči. Koristiš. Citiram Clintona i Putina ne, u razgovoru. Mislim. Pa citiram, čoveče. Dakle, Putin je znao da ako ovaj se ne skloni, cela struktura te Miloševiće vlasti će se raspasti i Rusija će izgubiti uticaj na Srbiju i na politiku Beograda. Pa nudili su Miloševiću upravo... Opet me prekidaš. Upravo Rusi su mu nudili, dakle, da ga spasi. Dakle, zato su pokušali da neki da ga... Da ga kao što, da ga lažu omanje. Ne, ali ovo priča o tome da ostane na vlasti, a ne da spasi živu glavu. Da ostane na vlasti njegov režim, a da on mora da se povuče. I na kraju je uspeo Putin i Ivanov. Ivanov je došao, pokupio Koštunicu. Bili smo tamo u Palati Federacije. Seo je Pavković sa Pavkovićem Koštunica i otišao negde. Svi su lideri do sebe bili šokirani, nisu znali da li će se vrati Koštunica. Ko zna gde ga je odveo Pavković? Oni su išli na sastanak sa Ivanovim, sa Slobom, tu je dogovoreno da on bude zaštitnik ruskih interesa i dalje, kao što je bio, ko je poklonio, nisu oni Tadić. Posle ubistva Đinđića promenjena je politika zemlje od evroatlantskih. Ali ne radi se to ostojići na jednom sastanku, tako baš. Bilo je bitno da se ne uruši potpuna struktura Miloševićeve vlasti i onih agenture ruske koje... I sad to dogovorili, ovaj ga odveo, dogovorili važi. Jer ćeš da braniš ruske interese, evo, hoću narednih godina. Je se vratio, jel nije dao da se smeni Rade Marković? Ok, jeste, ali nije tek tako to dogovoreno, na to mislim. Mnogo si podjednostavio. Nije bio on jedini u DOS-u koji je na tu stranu. Ali šta je... Znači, vratimo se. Šešelj je presudio 24. septembra da je Koštunica pobedio u prvom krugu. To što Milorad fasciniran Arežinom, to kako da kažem, njegova žena stvar. Verovatno su bili... Žena je zbog svoje knjige morala se iseliti iz Srbije. Dakle, verovatno je lagala. Ali, zašto sam htjela ovu priču da ispričate? To je bitno. Zato što je bitno dok da mi došao, objasnite... Dok nije došao Ivanov, nije priznao rezultat. Koje službe danas vršljaju po Srbiji? Koje službe? Koje službe? Pa, sve moguće. Sve moguće. Sve moguće. Isto kao i tad. Da, da, ali... Ne znam da li je tad... Ali je bitnije... A sad znaš. Ali sad sam siguran sve moguće. Sve moguće. Tad ne. Ja mislim, ja najviše sumnjam na Finsku i na Bugarsku. Nekako su mi te dve službe. Koliko se promenilo vreme u smislu... Jesmo videli, samo izvini, ako me pitaš, odgovorit ću ti na to pitanje ovako, ne tako lakonski sve. Čije smo snimke špijuniranja gledali u medijima unazad godinu, dve, tri? Šta smo gledali? Svašta smo gledali. Pa ja se sećam samo nekog Hlebanova ili kako se zove koji daje neke pare našem penzionisanom oficiru, a taj oficir ulazi u kola i pod kamerom koju je verovatno on postavio po zadatku službe, broj i pare. Ja se sećam samo te špijunske afere. Kome je reč? Kaže u kome je reč.
oni koji nas gledaju znaju o kome je reč. Ne znam ja da li znaju oni. Kaži o kome je reč. To je ta retorika i narativ kojim se vi služite, jer nemate dokaze. Nemate dokaze, Zorane, za to. I nisi vidio taj film koji je Vučić pustio 2000... Pa kaži o kome se radi. O ruskom agentu koji je posle protran iz zemlje. Ima ime i prezime. Pa da li se prezio Hlebanov ili kako se zove? Ajde, molim te. Jel nisi čuo za to? Nije bitno to. Jesi čuo za to? Čuo sam za to. A jesi gledao film? I inserte iz filma sam gledao. Ne, ne, inserte. A kakve to veze ima sa 5. oktober? Pitala me koje službe rade. Ne, pitala sam danas. Ne, ne, ona me pita danas koje službe rade. Ja odgovaram. I kakva je situacija? Ti kažeš sve. Ja kažem dobro, bugarsko. Kakva je situacija danas? O tome pričam. Mene to interesuje. Ja se sećam kad smo se čuli pre nekoliko meseci i kada smo pričali o tome da se vratiš na televiziju. Hvala ti na tome još jedno. Da, hvala i tebi. Mislim da si bio s jedne strane iznenađen. Jesam. A s druge strane, jel ima neko ko je prošao, ko je nadrljao tako kao ti? A da suštinski nije ni za šta procesuiran i da, dakle, ti nisi... Ti si bio glavni urednik, to je velika razlika u odnosu na izvršnu pravu moć direktorsku. Pa gore je prošao samo direktor RTS-a, tadašnji koji je dobio u jednom političkom procesu, prvom koji je održan, koji je DOS otvorio posle 5. oktobra, bilo je suđenje Dragoljubu Milanoviću, osuđen na 15 godina robije, zbog neizvršavanja, nepostupanja po nekoj naredbi, tako i da. Dobro, ali ti nisi ni za što optužen, ti nisi imao... Sve, jesam, mene su tužili i pripadnici otpora. Ali nisi optužen. Osuđen. Osuđen, izvini. Ti bi voleo, ostavit ću da se... Izvini, grešan. Ali nisi. Nemoj da mi se obraćaš, pričam sa Jovanom. Pričam sa Jovanom. Tako priča i kod nas u emisiji, razumeš? Da, pa i treba. I onda zato mi postavimo... Pa i ti tako sa njim. I onda mi postavimo najgledanje. A ona kaže, nisi optužen, ti kažeš da si optužen, ja ispravim i kaže da si osuđen. A ti kažeš da bi voleo da si osuđen. Jovana, sve sporove protiv sebe, protiv mene, sam dobio. Po bilo kojoj osnovi. Tužio me otpor, tužili su me neki pojedinci, meni nepoznati iz privatnih razloga, ono po pitanje laž, kleveta i tako dalje. Sve u to vreme dosovski režim je bio što se tiče sudija na vlasti. Znači, pod dosom ja sam dobio sve sudske sporove. I meni je savest s te strane potpuno čista. I da li je još neko doživeo takvu lustraciju osim tebe? Pa jel ti znaš nekog novinara da je došao? Pa ja ne znam. Doživjeli su svi... Pa ne znam ni čak političara, ni jednog iz tog vremena. Dakle, mi danas iz 90-ih imamo ljude u javnom prostoru i niko nije prošao tako kao što si ti prošao. Da ne kažem da ima danas... Tako je. Evo i tvoji kolega iz SPS-a koji su... Koji su se prešaltovali na druge strane i tako dalje. Pa čak i nisu se prešaltovali, čak su i SPS i dalje, je li tako? Pa jesu i SPS. Ali su napravili vladu... Pa vidiš, ovo nije dobar znak. Znaš šta mislim, kad kaže prešaltovali, napravili su 2008. vladu sa demokratom. I šta je Miki uradio, jer se javno ogradio toga, jer javno napisao pismo... jeste, da se ograđuje od politike svojih kolega socijalista. Zašto te ovo pitam? Kakav ti osjećaj? Radiš već od kraja juna. Tako je. Koliko je to? 3 meseca? 3 meseca. Sa velikim zadovoljstvom. Dobro. Sa velikim zadovoljstvom, sa velikim, kako bi rekao, entuzijazmom. I vidi se. Je li imaš probleme? Nikakve probleme nema. Ljudi na ulici prilaze i kažu... Taj, kaže, smiri onog Ostojića, nervira nas, mnogo te napada, mnogo ti oponira i tako dalje, i tako dalje. A ja im kažem, pa to tako i treba, jer kad se mi svađamo, vi onda to gledate. Kako prebacujete kanale, vidite Ostojića i mene, da se svađaju i kažete, vidi ovaj ovog napu. Razumeš? Ali zašto? Dakle, a što si ti pristao da sedneš sa njim? E, to je pravo pitanje. Ajde. Svašta na tu temu da kaže. Ajde, kaži. Možda ja nešto što nisam ja čuo. Prvo, ja mislim sljedeće. Kao GSS izgurali smo 2003. zakon o lustraciji. Na jedvite jade. I rekao sam, Nataša Mićić, čuvaj listing tog glasanja za istoriju. Koji sam ja bio na listi, molim te?
zakon o lustraciji, to nema pojedinaca. Znam da nema pojedinaca, ali na ovoj vašoj listi. Dakle, oni koji su došli posle ubistva Đinđića, Koštunica i Tadić, Dačić je konstanta. Pa dobro, nije bio tih godina posle 5. oktobra. Kako nije bio? Samo te dve godine dok je Đinđić bio živ. Dve, tri godine, tako je. Ali zakon o lustraciji je usvojen u leto 2003. godine. Važio je 10 godina. Uslov da bi se primenio zakon o lustraciji. A lustracija je nešto što je suprotno od revanšizma. Revanšizam je bespravno obračunavanje sa ljudima, a lustracija je pravno isključenje ljudi iz javnog života koji su ukršili ljudska prava. Prema meni ste postupili i na jedan i na drugi način. Da bi se zakon o lustraciji primenio, mora da se osnuje lustracijana komisija, ona mora da ima uvid u dosijeja, znači mora se promeni zakon o dosijejima i tako dalje. To se nikad nije uradilo zato što su snage Miloševićevog režima ostale na vlast i sprečile to. Dakle, prema Miloradu nije primenjen zakon o lustraciji, zato što nije primenjen prema ni prema kome. Prema njemu je bio revanšizam. Da je primenjen zakon o lustraciji, njegova kazna, isključenje iz javnog života bi svakako ne bi trajala 20 godina. Nego 10. 10, recimo. A on je bio isključen iz javnog života... Dakle, za mene... 22 godine. To ja njemu govorim i javno u emisiji sam mu govorio. Ja sebe smatram tvojim nadzornikom za uslovnu. Ti si na uslovno, ja sam tvoj nadzornik. Da li si to? Ne, što? Čovjek je rekao 13. jula da je u Srebrenici počinjen genocid. Ali sam rekao, ako je u Srebrenici genocid, onda je i u Bratuncu genocid. Dobro, pusti Bratunac, bilo je Srebrenica. Izvini, molim te. Ja znam što govorim. Ima osuđenih za genocid. Ali jeste mnogo važno. Ne. Pa kako da nije važno? Ima osuđenih za genocid u Srebrenici. Nemoj da odemo sada. Nema za Bratunac. Da ne odemo na Srebrenicu. Idemo dalje. Dakle, on je za mene platio cenu onoga što je radio 90. Ja sam rekao, branit ću to tih i branio sam ga javno. Da je on kriv za pogibiju ljudi u RTS-u. A nije kriv. On je kriv za ono što je emitovao RTS. Zato sam i malo pre rekla, on je bio urednik informativnog programa, nije bio direktor. Milanović je osuđen zato što nije poštovao odluku vlade koja mu je doneta. U političkom procesu. U političkom procesu, pazi, u političkom procesu, da izvesti zaposlene, jer sledi bombardovanje. Jer je NATO javljao šta će da bombarduje. Na stranu javljao je državnim organima, a ovo svi su znali. Ali nije Milanović primio tu naredbu, nego je primio Vojvodić, koji je bio neki rezervni general potpukovnik. I to nije tačno. Čovjek je mrtav, ne možete odgovoriti. A Milanović je očigledno na sebe preuzeo krivicu. Nije rekao Vojvodić mi nije dozvolio ili Slobodan Milošević mi nije dozvolio da izmestim ljude i ti ljudi su... On nije za to kriv. Milorad Komrakov je kriv za sadržaj. Dakle, prihvatio sam zato što to mislim o njemu. Platio je svoju uređivačku politiku sasvim... Nije lustriran, a i da je lustriran već bi mu istekla kazna. 10 godina pre. Jeste. Dobro. I drugo, bio mi je izazov da se vratim novinarskom poslu. A da, to si trebao da pričaš Draži Petroviću i onima koji su me napadali odmah kad sam došao u tamo. Ali imamo teškoće. Naprimjer, ti znaš koliko sam je ubeđivo Čanka da nam dođe. On je meni pričao, pa ja ne mogu da dođem. Šta ću da mu kažem? Ja kažem, pa nemoj ništa da mu kažeš. Jer ako ti počneš da ga vređaš, on će ispasti žrtvu. A što bi ga vređao? Pa... Zašto bi ga vređao? Zašto može da sedne recimo Čanak sa Ivicom Dačićem potpuno normalno i da ga ne vređa, a sa Komrakovim može da sedne i da ga vređa? Zato što je Ivica Dačić, kako da kažem, za razliku od Komrakova 2008. napravio vladu proevropsku sa TZV proevropskom Tadićevom demokratskom strankom, a Komrakov evo i danas priča ono što je Milena Režina pričala. Ne, pa što? On i dalje veruje u neku zaveru tajne službe i tako dalje. Ali imamo sljedeći problem, to mora da znaš. Ajde. Mnogi gosti neće da dođu. Zbog njega? Samo zbog njega, da. To je meni čast. Tako je, ali mi imamo muku sa realizacijom emisije. Čak. Ali kaži šta kažu gosti koji dođu. Neću šta da govorim imena. Čak iz njegove partije. Što? Bivše.
A što? Pa nisam ja s njima razgovarao. A to su sve, verovatno neki preletači koji su na vreme našli da se ima među njima i osuđenih ratnih zločinaca. Pa dobro, među njima koji sad ti ratni zločinaci? Samo mi reci imena. Ja, neću da govorim imena. Ja sve, hoće da kažeš da je u tvojoj partiji bivšoj bilo kažem, mnogo osuđenih ratnih zločinaca. Ne, ja to nisam rekao. Pa koliko ih je bilo? Zapamti jednu stvar koju sam ti rekao i kad smo ulazili u saradnju. Ja nikad tebe kao novinar, kolega i tako dalje neću uvrediti ni povrediti, jer radimo sad novi zajednički posao. To sam rekao sam, ja ću te braniti od neosnovanih optužbi. Drugo, treba da znaš da ja uvek imam za sve što kažem i napišem dokaze. Da li sam te branio od neosnovanih optužbi? E, čekajte, to svakog vikenda gledam ovo. Dakle, to mi nije više zabavno. Daješ mu mnogo više vremena, moram da odgovorim na nešto. Ja ništa tebi ne odgovaram. I to gledam da se stalno buniš. Ali šta hoću da kažem? Kako ste vi posle 5. oktobra i različitih strana na kojima ste se našli, danas potpuno na različitim stranama kada se priča o trenutnoj situaciji? Ali niste na različitim stranama, ne znam, Vučić, Đilas. Dakle, to više nije tema u srpskim medijima. Za mene je to potpuno nenormalno. Dakle, Vučić protiv nekog iz opozicije. Nego mi danas u srpskim medijima pričamo Rusija protiv Amerike. Mi smo Rusi i Amerikanci. I to je jedna atmosfera koja se napravila, koja je potpuno nenormalna, koja je za mene antisrpska. I imam pravo da kažem jer to stvarno i mislim. E pa tako ste se i vas dvojica kroz vašu saradnju našli na prozapadnoj strani i proruskoj strani. Nije, ja sam na prosrpskoj. Pa i ja sam... Ja zovem... Ne znam šta bih ti rekla baš, da si na prosrpskoj. Ja zovem Putinov napad na Ukrajinu agresijom, kako to stoji u rezoluciji Generalne skupštine Ujedinjenih nacija za koju je glasala moja zemlja. Šta je tu sporno? Ništa nije sporno. On to zove specijalno vojnom operacijom. Kao da dobija pare iz Moskve da... Više puta u emisiji sam izgovorio, jer mi Šormaz rekao: gospodine Komrakov, rekli ste agresija. Pa posle kad sam mu postavio pitanje, to je danas najgledaniji na Tanjugu sa preko 110.000 pregleda ta tema. To treba da znaš. Posle Čanka. Posle Čanka koji je imao čak 244.000 pregleda. Kad sam Čanka pitao i kad sam... Kako si se modernizovao? Pa nego šta? Moja Jovana, pa to gledamo. Ja sam Čanku... Ja sam ti odgovorio jasno na pitanje. Sećaš se da sam ja Čanku u oči rekao... A on me sve vreme ovako gledao. Strašno voli da maše tim prstom. Dobro, evo neću da mašem prstom. Ja sam gospodinu Čanku, kad je došao u emisiju, rekao: gospodine Čanak, vi ste jedan od onih, i ja čekam 23 godine vas da dođete, vi ste jedan od onih koji je mene lustrirao, koji je meni nije dao da radim. Nije te lustrirao. Generalno, kažem, po znacima navoda. On jeste glasao za taj zakon. Ta vlast i tako dalje i tako dalje. Kad bi ti rekao ko je sve iz demokratske stranke glasao protiv tog zakona. Da bi posle nekoliko dana dobio preko tebe, Zorane, je li tako, jednu vrstu čestitke od gospodina Čanka, zato što sam uspeo da izgovorim preko televizije javno... Ostavimo tebe i Čanka. Da se vratimo mi na ovo što je Jovana pitala. Jovana? Šta je pitala Jovana? Rusija, Amerika. Ali pitala sam tebe, a ti počneš Čanku, ja, sebi. Jovana, samo da ti daš jednu rečenicu. Zašto sam ja na srpsku? Zato što u ovom trenutku ja sam na pozicijama... Srbije u Evropi, jel? Proevropske Srbije. Odnos prema... Putinovom ludačkom potezu da napadne Ukrajinu. To se zove agresija. Sve okej, ali mi pričamo stalno o Rusiji. Srpski interes je Srbija na zapadu. To je državni interes. Srbija, članica... Pusti da o tome odluče građani Srbije. Evropske unije. Od 24. septembra na svim izborima smo glasali za proevropske partije. Oni koji kažu da je njihov cilj partije da Srbija bude članica Evropske unije, dobijaju 3/4 do 4/5 glasova. Dobro, to je tačno. A gde si ti, Miki? Kako misliš da sam? Nisam ni u jednoj partiji, to odmah ti kažem. Jesam u socijalističkoj bio i to u glavnom odboru. I izašao 2008. Što se tiče Rusije, ne izašao, nego zamrzno članstvo. A nisi izašao? Ne, pa oni me i dalje verovatno vode. Ne mogu ja da odem tamo da kažem. Ja sam se samo javnim tekstom ogradio oko nekog postupka i rekao Ivici Dačiću to uživo u emisiji. Je li tačno, Zorane? Evo, opet o sebi. Tačno. Da, opet. Pitala si me o Rusiji. Moj stav o Rusiji je vrlo interesantan. I sad ću vam postaviti jednu
oboma jedno pitanje koje možda niste znali. Po dva člana povelje Ujedinjenih nacija, Rusija ima pravo kao zemlja pobednica u Drugom svjetskom ratu, kao što imaju pravo Francuska, Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države, da na bilo kojoj zemlji koja je za vreme Drugog svjetskog rata širila nacizam, da postupe i da preduzmu mere da se to suzbije. Član 106 i 107 povelje Ujedinjenih nacija to dozvoljava. Ako mi ne veruješ, pogledaj, pročitaj ga. Neka ti sve verujem. Kako je to sve ima veze sa Srbijom? To je moja tema. Čije interese ti braniš? To ima veze sa Rusijom, ono. Ima veze sa Rusijom. Ali ja te pitam, mi u Srbiji se bavimo Rusima i Amerikancima. Dakle, mi se bavimo kroz medije, ruskom stranom. Tako je, tako je. Šta ti braniš? Ja branim ono što je politika Srbije. Neće se uvesti sankcije protiv Rusije. Mislim da Putin je svesno rekao... To je u srpskom interesu da ne uvede sankcije Rusije. Ne znam ja da li je u srpskom interesu, ali sve mi polako vodi ka tome, imajući u vidu sve šta se dešava, ovi silni evropski sastanci i tako dalje, sve mi polako vodi na tome da se narod priprema. Da će to Vučić reći sad 7. oktobra ili neće. 8. izvini. Da se narod na neki način polako priprema da primi tu tužnu vest. Pa šta? Tužnu vest. Da priznamo Kosovo i da priznamo... A ne, aha, mi je rekao da uvedemo sankcije Rusiji. Ne, ne. Pa to traže jedno i drugo, to Evropa traže od nas. I to sve više pritiska, to sama znaš. Tebe brine što to nije u interesu Srbije ili što je to čin protiv Rusije? Ma, to pre svega me brine što nije u interesu Srbije. Naravno, nisam ja rusofil u tom smislu. Ja nosim prezime Komrakov i imam ruske krve u sebi. I mogu i po toj liniji da volim Ruse, jer moj deda pokojni je pobegao od komunista Zorane, znači od bolševika, pobegao je 1917. i došao u Srbiju preko Poljske i Mađarske. Upravo to moraš da znaš. Prema tome, to je jedan stav prema Rusiji. Jel danas, završavamo, pošto smo probili sve termine. Znači, probili smo da, ovo je interesantna tema, znaš koliko je šer sada. To nemaš pojma. Mogu ja nešto da kažem o tom, toj ludačkoj... Očajničkoj propagandi da sada povelje Ujedinjenih nacija daje... Kaži kako zoveš... Proglasiš naciste, onda uđeš po povelje Ujedinjenih nacija. Znači, naša zemlja, Srbija i ovih 140 zemalja što su glasali da je to agresija, da je to kršenje povelje Ujedinjenih nacija, da mora ruska vojska da se povuče, da me prekidaš, da ono što se pomaže Rusiji, da je to u skladu sa članom 51 povelje, da je pravo na samoodbranu, neprikosnoveno pravo. Sada Putinova propaganda, osim što kaže ako je Kosovo nezavisno, a jeste, onda će biti i ovo, i citira pogrešno mišljenje Međunarodnog suda pravde, sada su našli član u Ujedinjenim nacijama povelje koje im se, pošto je na Kosovu bilo balista i fašista za vreme Drugog svjetskog rata, opravdava agresija na SRJ, proglašenje Kosova nezavisnom državom i podrška toj nezavisnosti po tom istom članu. To, znači, toliko je apsurdno da u sljedeći vikend, ne znam da li u subotu i nedelju, pošto smo već analizirali u našoj emisiji Kumanovski sporazum kao uslovnu kapitulaciju, 1244 koja je dovela do nezavisnosti Kosova, analizirat ćemo i mišljenje Međunarodnog suda pravde u kome piše nezavisnost Kosova ne krši 1244. Pa jel ti podržavaš nezavisnost Kosova? Jel ti čuješ šta ti ja govorim? Sao ti meni odgovori na pitanje jel podržavaš nezavisnost Kosova? Pita me da li se zalažem. Jel se zalažeš? Najviše volim s jagnjetinom. Eto. Da se zalažem. Eto više. Vrućom. Ja te pitam konkretno, ti ne odgovaraš konkretno. Ja se ne zalažem za nezavisnost Kosova. Mislim da je to lažna država. Jel tebe neko zvao da te pita? Amerikanci su nam oteli Kosovo po principu. Dakle, Slova ga izgubio. E, ljudi moji. Putin ga koristi za svoje planove. To će se dokazati kada budemo analizirali mišljenje Međunarodnog suda pravde, jer moja teza je, koju ću dokazati, da je pitanje koje smo mi postavili stiglo iz Moskve.
zbog ovog što je Putin planirao. Je li Srbija bolja danas ili 90-ih ili 2000-ih? Dakle, od te tri decenije, 90-te, 2000-te i danas, kad je Srbija bila najbolja? Apsolutno je bolja sada. Imajući u vidu sve ono što je učinjeno, znači ne možemo budemo slepi na rezultate rada ne samo predsjednika Vučića, ali sad će mi reći da sam, Ostojić će me prozvati Vučićevac. Prema tome... Pa je li jes? Bićeš ti kad uvede sankcije. Pitaj ga kako... Zamrzlo članstvo u SNS-u. Čekaj. Mrzlo će ga u SNS-u. Ako si gledala Čedu i Baneta, kad pitaš Baneta, jel ste vi za sankcije, on kaže, sačekam ja šta kaže Vučić. Pa ću da... Ne, slušaj. Ali znaš šta njega nervira? Ne može niko da negira rezultate koje je Srbija postigla. Znači, danas je bolje. Kad je bolje? Svakako danas. Dobro. I gledaj. Ej, da se složimo jednom, hvala Bogu. Nego je on. Zato što Vučić ne vodi politiku koju bi ja vodio. Dobro, znam, ali... Možda će osmog da me demantuje, ali samo da kažem nešto, ono što ga nervira. Da se vratimo sa temom. 5. oktobar. Da, nije bilo. 24. septembra. Ne bi bilo Vučića. Pa posle 5. oktobra ne bi danas bilo Vučića 10 godina na vlasti. To nije tačno. Valjda ste svesni toga. Valjda vam je dovoljno 4 sata emisije. Raspravite se tokom vikenda puta 2, 8. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i tebi na poziv. Vučić zahvaljuje na 5. oktobru. Bilo je zadovoljstvo. Komrakovo je. Bilo je zadovoljstvo. Ne bre nama. Bilo mi je zadovoljstvo uz činjenicu da Ostojić opet nije odgovorio na neka pitanja. Nego što su ga oni omogućili, doveli do 5. oktobra. Zato i kaže. Hvala. Hvala i vam.